Ovo je veoma ozbiljna bolest ukoliko se na vreme ne javimo lekaru. Virus može da perzistira doživotno u organizmu, ali terapija je veoma efikasna i mi praktično terapijom smanjujemo broj kopija virusa, kako to kliničari, lekari kažu. Stravične su posledice nelečenih hepatitisa, tako da najtragičnija posledica je naravno ciroza jetre i adenokarcinom jetre, i prema svetskim podacima negde 78% karcinoma jetre je uzrokovano baš hepatitisima. Mi se često zapitamo kad dođu pacijenti kod lekare i kaže da ima cirozu jetre, mi cirozu jetre obično sa alkoholizmom povezujemo. Međutim, ljudi kažu da nikad nisu pili, nikad okusili alkohol. To je još jedna opasnost hepatitisa, jer hepatitisi ne moraju uvek da se klinički manifestuju i zato se on između ostalog naziva tihi ubica. Znači, potrebno je uraditi testiranje, dovoljno je doći samo izvaditi krv i nakon rezultata, ukoliko je pozitivan, javiti se lekaru specijalisti.